Jevrejima 5. glava. Jer svaki prvosveštenik koji se uzima od ljudi postavlja se za ljude da služi pred Bogom, da prinosi darove i žrtve za grehe, kao čovjek koji može da bude uviđavan prema onima koji ne znaju i blude, pošto je i sam podložan slabosti, te zbog toga mora kako za narod, tako i za samoga sebe da prinosi žrtve za grehe. I niko sam sebi ne uzima ove časti, nego ga Bog poziva, kao i Arona. Tako i Hristos ne proslavi samoga sebe da bude prvosveštenik, nego onaj koji mu reče: ti si sin moj, ja te danas rodih, kao što i na drugom mestu govori: ti sveštenik do veka po redu Melhisedekovu. On je za vreme svoga života u telu krepkim jaukom i suzama prineo molitve i usrdna moljenja onome koji ga je mogao spasiti smrti i bi uslišan za svoju bogobojaznost. Iako je bio sin, nauči se poslušnosti od onoga što je pretrpeo i došavši do savršenstva postade svima koji su mu poslušni začetnik večnog spasenja, nazivan od Boga prvosveštenik po redu Melhisedekovu. Ukor adresatima poslanice. Imali bismo o tom mnogo da govorimo, što je teško protumačiti, jer ste postali tupi za slušanje. Trebalo bi naime da ste po vremenu učitelji, vama je međutim opet potrebno da vas ko uči početnim osnovama Božjih reči i postali ste takvi da vam je potrebno mleko, a ne čvrsta hrana. Jer svako ko se hrani mlekom nije vičan u reči u pravednosti, jer je nejak. A čvrsta hrana je za savršene, čija su čula navikom uvežbana za razlikovanje dobra i zla.